Na poslednjem kriznom štabu situacija u Srbiji sa epidemiološke strane ocenjena je kao izuzetno loša. Svakog dana slušamo zaista zabrinjavajuće brojke i o broju novoobolelih i o broju umrlih od COVID-19. A kakva je situacija u Aranđelovačkoj opštini, pitamo direktorku Doma zdravlja Gordanu Gajević. Epidemiološka situacija je ništa drugačija i u našoj opštini. Veliki broj novozaraženih i veliki broj pregleda u COVID ambulanti koji se već unazad više od mjesec dana održava. Tokom jučerašnjeg dana, što je nedelja, 172 pregleda je bilo u COVID ambulanti. Jako visok broj pregleda za vikend. Isto tako i veliki broj pacijenata se testira. Juče je bilo 44 nova pozitivna slučaja i zabrinjavajuće je zapravo i to što je veliki broj tih prvih pregleda. Koje je radno vreme sada COVID ambulanta? COVID ambulanta radi svakim danom od 7 do 22 časa. Kakva je situacija sa zaposlenima u domu zdravlja? Produženo je radno vreme, doktori su već iscrpljeni jer ovo sve predugo traje. Sporadično imamo i naše zaposlene koji su ili pozitivni ili u izolaciji, ali zaista kažem veliki, ogroman zapravo pritisak na COVID ambulantu. Nekako se snalazimo i održavamo kontinuitet u radu. Kakvi su sada simptomi? Da li se Aranđelovčani javljaju na vreme ili možda ima i oni koji malo zakasne? Situacije su različite od slučaja do slučaja. Imamo i situacije da se jave odmah čim dobiju temperaturu, posle 15 minuta su u COVID ambulanti, dok imamo i situacije kad pacijenti dođu gde su u jako teškom stanju i da se maltene odmah i transportuju za klinički centar Kragujevac. Moram da napomenem da smo i tokom ovog talasa imali izuzetno veliki broj transporta za klinički centar Kragujevac. Što se tiče starosne strukture, pominje su ovih dana sve češće i deca koja sada već primaju i taj teži oblik COVID-19. Mi imamo dosta i zaražene dece, ali za sada, da kažem, nemamo nekih težih slučajeva. Za sada je tako. Ono što se ocenjuje kao izlaz iz ove situacije je svakako vakcinacija. Kako teče vakcinacija u našoj opštini i koje vakcine su dostupne Aranđelovčanima? Vakcine su Pfizer, Sinopharm i Sputnik. Imamo dostupne i vakcinacija se od početka radi u domu zdravlja. Zainteresovanost je sada veća za tu treću dozu, izuzetno mala zainteresovanost za prvu. Nismo dostigli taj procenat od 50% kako bismo računali na neki kolektivni imunitet. Kažem, mogu da se vakcinišu svi zainteresovani svakog radnog dana i subotom u domu zdravlja. Jako je važno da se u što većem broju ljudi vakcinišu. Da li je potrebno zakazivanje za vakcinaciju? Ne, nije potrebno zakazivanje, to samim tim znači što je i mnogo manji broj i mnogo manji je pritisak na tom vakcinalnom punktu. Počeli smo i sa vakcinacijom protiv sezonskog gripa. Ovu vakcinaciju mogu da obave i naši sugrađani u svojim seoskim ambulantama, Venčani, Darosava, Ranilović, Stojnik, zatim ovde u domu zdravlja. I imamo i vaksi grip za populaciju starije od 65 godine i torvaks za mlađu populaciju. Kome je sada najpreporučljivije da primi upravo vakcine o kojima ste pričali? Pa što se tiče starije populacije od 65 godina, znači oni bi trebali svi da se vakcinišu, dok za mlađe to su ljudi sa hroničnim oboljenjem uglavnom.